Evo, došli smo i do poslednje trećine leta, odnosno programa koji je Dom kulture pripremio u okviru Pirotskog leta ove godine. Mogu da kažem da je do sada bilo 12 programa koje smo zaista, što se nas tiče, uspešno realizovali. Nažalost, vremenski uslovi su bili takvi da nismo programe mogli da organizujemo tamo gde smo hteli, odnosno na Trgu ispred Doma kulture. Sećate se, počeli smo krajem juna meseca, Folkmin ansambl je imao svoj koncert, zatim plesne sekcije Doma kulture, imali smo koncert klasične muzike, dečije predstave, film, imali smo film u našoj sali, dva koncerta, grupe SARS i grupe Van Gogh, i evo sad polako dolazimo do možda i najinteresantnijih programa koje smo pripremili u okviru Pirotskog leta. Samo da napomenem da ćemo večeras imati jednu dečju predstavu od 19 sati, odnosno još jednu dečju predstavu. U pitanju su dva žonglera, monociklista i dva školaša. Od nedelje 5. augusta krećemo sa mini letnim sajmom knjiga. Mi smo navikli naše suđenje da taj mini letni sajam knjiga bude na Trgu ispred Doma kulture, odnosno između Doma vojske i Modne kuće. Nažalost, zbog ovih vremenskih neprilika, ipak smo ove godine rešili da to premestimo i da bude u holu Doma vojske. Ulaz će biti ovde na Trgu ispred, s ove strane Doma vojske. Sve ćemo lepo obeležiti, tako da će naši sugrađani svakako imati mogućnost da vide da se održava taj mini letni sajam knjiga. Imaćemo šest štanda na kojima će se prodavati knjige, tako da verujem da će kao i prethodnih godina naši sugrađani moći ovako i za letnje prilike da kupe po neku knjigu. Naravno, posle toga, od 12. imamo koncert ruske grupe, one su dolazili pre neku godinu, zaista su ostavili pozitivan utisak, tako da smo rešili i ove godine da budu gosti na Pirotskom letu. Pokušat ćemo da taj program bude na bini ispred Doma kulture, ali to opet zavisi od vremenskih uslova. Imamo još jednu bioskopsku predstavu koja će biti besplatna za naše sugrađane i na kraju 19. imamo koncert grupe La Banda, u pitanju je tamburaški orkestar, ženski tamburaški orkestar iz Novog Sada. To će takođe biti, kažem, na Trgu ispred Doma kulture, ako vremenski uslovi dozvole, i verujem da će to izazvati ovako prijatno interesovanje naših sugrađana, jer zaista je malo specifično da je ceo orkestar ženski. A naravno, najinteresantniji događaj u ovoj polovini godine, da kažem, i u okviru Pirotskog leta je svakako Međunarodni folklorni festival. Ove godine se održava po 14. put i ove godine će se koncert održavati na Omladinskom stadionu. Početak koncerta je od 20 sati. Cena ulaznice nije promenjena, 50 dinara je kao što je bila i do sada. Ove godine ćemo imati goste iz Kostarike, Kolumbije, Rusije, Makedonije, uz naravno ansambl Doma kulture. Svi oni će se hraniti u Bijanci, spavaće u mlekarskoj školi, Crystal Light i Sinkom, tako da verujemo da će kao i prethodnih godina naši sugrađani pokazati zaista i veliko interesovanje kada je folklorni festival u pitanju, a naravno da će i gosti koji budu na našem festivalu poneti više nego dobre utiske iz našeg grada. Mi smo i u Princi i Rusi su trebali da dođe na vreme, mislim da dogovor je bio da dođu jedni i drugi. Pa sad umeđu vremenom su ostali, u Princi su odustali, tako da u svakom slučaju i bez njih ćemo uraditi festival. Lepo je bilo da dođu jedni i drugi, ali sad šta da radimo? Mi ćemo pokušati da dovedemo još jedan ansambl, mada je vrlo, vrlo kratko vreme, tako da ajde da ne najavljamo da će biti još jedan ansambl, neko stane na ova četiri ansambla plus ansambla Doma kulture.